Pozdrav moji dragi ratnici svetlosti. Neki od vas su se javljali i pitali šta je sa mnom, gde sam. Znači, htela sam samo da vam kažem da sam okej, ali da sam ove protekle nedelju dana, znači bila ono, i još uvijek sam prehlađena, uhvatio me neki grip, uhvatili su me neki tripovi i sad to prolazim. Evo, pijem moj čaj i moju maramicu. Lečim se i okej sam, bolje mi je, ali još uvijek mi je malo grlo, znači skroz mi je nos, otišao sve. Suočila se s nekim stvarima u životu trenutno, tako da to je sve povezano i sve ja to prihvatam, sve to polako ide, ali prosto moram sebi malo da dam vremena, da ono dođem k sebi i da danem dušom i da se konektujem sa sobom. Pored svega toga sad što prolazim u prehladu i sve, morala sam i jedini kod zubara, što mi je ono dodatno bio izazov u svoj toj temperaturi i svemu, tako da ono svašta me stiglo, ali sve je to dobro. Uvijek kad se dešavaju tako neke stvari, znači da ono je to dobro, znači da je promjena na bolje i da se suočavamo, da se neke stvari raščišćavaju i to je uvijek super, živjeli. Da vam pokažem divno. Drugarica mamina, to je naša porodična drugarica, Vladica mi je poslala, znači gomilu, ovo je bilo znači puno, sad sam ja to već skoro i popila sve, znači gomilu nekih čajeva predjenih, da mi bude lakše život sad. Hvala ti Vladice puno, stvarno su mi pomogli. Baš je super tako kad imaš ono gomilu da biraš ono nekako ti je lepše. Dobro, pošto nisam u stanju sad da nešto filozofiram spektakularno i šta ja znam, trenutno, zbog grla i zbog svega, htjela sam bar nešto da napravim za vas, tako ću da snimim ovaj moj... Neko došao. Htjela sam da vam pokažem, znači, ovaj moj svet igrava ovdje, znači gdje držim svoj make-up i tako neke svoje stvarčice, znači to mi je dosta devojka pitalo i htjela sam to da podelim sa vama danas i jedan manji shopping haul, znači neke stvarčice koje mi stoje već neko vrijeme i koje sam htjela da vam pokažem, tako da nadam se da ćete uživati. Ljubim vas. Evo ovako izgleda znači celo i moje carstvo. Znači kad se pogledam, evo Haksi mi pravi društvo i Kala gleda kroz prozor, ona je jako zauzeta. Kala, ej, ti si? Dobro, evo ovako, znači možemo krenemo odavde. Ovo je časica, znači u kojoj držim sve moje pinklice za kosu. Znači ovo mi je jedna od omiljenih šnala. Gde je ova? Evo je. Znači moja Hello Kitty gumica koju obožavam. I ova pikslica u stvari mi je jako draga zato što sam je sama pravila. Ne znam koliko se vidi na kameri, sad to je vrišteće zelene boje, znači totalno je vesela. I to sam ja nešto brljavila, ispod ima tege to i ne znam, nekako mi je ultra draga ova pikslica i jako je stara, ovo već nekoliko godina ima. Dalje, znači ovdje u ovoj kutiji, ovu kutiju sam dobila od Ivana, tu držim minđuše sve, ne, kako je ispod, tu držim ove prstenje moje, znači i tako neke džidžabidžice sitne. Bile su minđuše pa sam, zato sam zaboravila, to jeste zapamtila. Evo je vrlo ovako jedna inovativna sprava, znači tu držim sve moje narukvice, u stvari nisu sve, ali ovaj charm bracelet i tako neke stvari koje su mi zgodne da ih nanižem. To da stavim ovdje. A ovo je lecin, ovo držim, čisto da ne zaboravim, ovo sam polomila, ovo je magnet koji sam odvalila od frižidera slučajno, koji je leci dobila drugarici iz Egipta, to moram da sredim. A ovdje su, znači u ovoj rozoj kutiji, tu su mi sve ono, ajde na brzakli ću vam pokazati samo, znači džidžobiđe, znači ogrlice, minđuše, narukvice, majkom, znači sve da tu ja. To nećemo sad. Dalje, znači, ovo mi je moja časica sa svim mojim lip pencilima, znači i ružima u stiku. Prosto mi je zgodno da mi budu tu na dohvat ruke i ono, ne znam, lepo mi je tako tu da mi stoji. Dalje, znači ovo je nešto bez čega moj sto ne može da postoji, a to je papir za ruke, znači koji mi uvek treba da nešto brišem ili da se ubrišem, pošto jedem voće non stop, uvek sam usala, tako da mi to dođe vrlo zgodno. Ovo su ove dve male ćasice, to sam pripremila, neke ogrlice koje neću nositi da dam mojim sestrama. Sad ću vam to pokazati, samo da treba mi tripod. Znači, znate moje pravilo, ja znači stvari koje neću nositi jednostavno dajem dalje, to je moje zlatno pravilo. Ovo je jedna grlica koja je vrlo ovako interesantna, kao vezuje se, znači nema ni kopča ni ništa, ali ima ove neke trinkete, recimo kao neke cirkončiće i šta ja znam, onako interesantno je, znam da će to moja sestra voleti. To je jedna. Ovo je šnala koja mi se nešto polomila, to će ona uspjeti da napravi. I ovo je, ovo je jedna od mojih omiljenih, znači ovo sam baš nosila ogrlicu. Ovo sa ovim nekim, nemam pojma koji su to oblici, ali uglavnom znači to je to. I ovo mi je za drugu sestru, znači isto ogrlica koju ću nositi. Ovo je onako romantični stil, znam da će se to njoj svidjeti. Ovako izgleda. Jako slatko. Tako da to ide dalje. Kao što vidite na monitoru, znači sam skinula sam sve žive sezone, znači D.I. Frosta, i obožavam da ga gledam, znači Del Boy u ovoj ulozi detektiva. Sad ovih dana, znači dok sam bila bolesna, baš mi je pošto ja najviše volim taj tip serije, tako te neke Sherlock Holmes i neke misterije ili neke tako, ili inspektori, ja znam što, ali ne ono da bude sad nešto, neki govori, šta ja znam, onako, totalno naivno. Evo, ovo je moj komunikator, znači to mislim da ste već upoznali do sada. Ovo je prava stvar. Ovdje je moj čaj, moj miš, moja voda i to je to. Idemo sad, penjamo se na police. Znači, ovdje mi stoji moj sveti gral, a to je Nivea Pure and Sensitive, koji preporučujem svakoj devojci koja je osetljiva kao ja, znači meni svaki taj perspirant, znači ono, sve me svrbi, osetljiva sam, ne prija mi, ovo je jedini koji mogu da koristim i stvarno sam ultra happy. Ovo je moj rimel puder koji je skoro gotov, treba da ga zamenim. Ovdje stoje ove tri bočice koje, ja tako volim da složem, nije mi ni bitno sad koji red, šta je znam, nego tako kad mi nešto lijepo izgleda, onda mi jedan period stoji i tako, prija mi prosto za oči. Ove tri su mi oko slatke male bočice ovdje. Ovo su super, znači parfemi iz Avona, a ovaj plav je fantastičan, znači totalno je čudan, kao neki baby puder, tako ima, nikad nisam tako nešto pomislila, jako je čudan ovaj plav. Imala sam iz ove kolekcije zlatni, taj je baš onako super, ali ovi su isto odlični. Ovdje iza, znači mi stoji, ovo je jedna časica. Ovdje stoje ovako u suštini sve za oči što mi treba, znači ovo su mi moji gel lineri, rumenilo, dobro to nije za oči, liner, maskara, ova senka koja nije nigde našla svoj dom, ovo je baza za oči, tako neki random stvari, znači to koje uvijek utjeci i stalno se menja, ja stalno menjam moje raspored. Ovdje, ovo je tašnica koju sam uzela, primaknem meni stolicu. Ovo sam kupila kod Činosa u Norku i baš je slatka, tako mi se svidjela, ono totalno je cute. Sad ću držim šta držim u njoj držim sve senke i ovdje držim sve olovke, znači koje imam i baš mi je onako zgodno trenutno. Evo, znači, tu mi se nalazi sve i puder je zalutao tu, tako, uglavnom, znači, eto, tu su mi senke. To znači stoji ovdje, sad ćemo to da ubacimo natrag. Evo ga. Sljedeća polica su moje ruževi, znači, ruževi držim Ja moje ruževe organizujem na sledeći način, znači po zimskim, to je po godišnjim dobima. Znači zimske mi se nalaze ovde dole, ovde su mi sve zimske nijanse koje nosim zimu. To su one najtamnije, moja omiljene, jel? Ali prosto njih ne nosim leti i one mi stoje uvijek negde spakovane. Ove dve su mi prolećne i letnje nijanse i podeljene su, znači ovde su mi sve nude varijante, a ovde su mi sve ono oranž ili pink varijante. Tako da mi je onda mnogo lakše da se snađem. Sad dolazimo do ovog srednjeg dela. Ovde mi stoje ovako neke random stvari za lepotu tijela i duha. Znači, cotton buds, baby krema, druga baby krema, ulje za nokte, aceton, ovaj moj mali Avonov bazan koji obožavam. Ceva maramice za kosu, maslinovo ulje i šta ja znam, 3% hidrogen. Da, četkice sve držim ovde pošto ne volim da stoje napolju da se hvata prašina na njih, to mi je gadno. Ovde mi stoje neke empty bočice, znači od lakova i neke još bižice za nokte, šta ja znam, ne znam ja šta ima, prazne bočice od baze i tako. Maramice, ovde mi stoji neki nakit koji nemam pojma gde da smestim i ove koji neću nositi, ne znam kako, specijalno. Ovde mi stoji lak, znači ovaj lak već imam. Ovo je, znači, ovo moram da mi ispričam. Ja sam ovaj lak pred sebi kupila i sad Ivan, ne znajući da ja imam ovakav lak, je otišao da me iznenadi u Lidl i da mi kupi neki lak. Zna da obožavam šljokice i naravno uzme identičan onaj koji sam ja sebi kupila, toliko me dobro poznaje. Tako da ovaj lak ne suđen ovde, dok onaj prvi ne potrušim. Eto, to je znači stvari koje stoje u ovom ormaru. Ove dve police, znači ovo smo sve prešli. Ovde mi stoje većina parfima, mada sam, kao što sam rekla, znači malo sam ih rasula levo desno da bi bilo malo više mesta. Sad ovako, znači ovo bi definitivno izdvojila, znači Fam od Avona, fantastičan parfem, obožavam ga. Takođe bi izdvojila i ove Today Tomorrow Always Together, predivanje, obožavam ga. Ovaj Megan Fox parfum uopšte nije nešto raspametio, ne znam, nije mi nešto. Od ove gomilice ovde, znači ovaj Lumiere, znači Incandescence mi je obožan. Fergie parfum isto superiška. Ovaj Spotlight, da, ovaj Persil je znači fantastičan. Obožavam, kao i plavi isto, ali ovo je stvarno superiška. Ove tri su onako dosta blaga, to su toaletne vode, ali su superiška onako za svaki dan. I to je to. Sad, gore, znači iznad. Sad, ovo mi je najnoviji fazon, ovdje sam poslagala sve lip glossove koje posjedujem. Zato što mi je jako zgodno, pošto najviše ih koristim leti, znači lip gloss najviše stavljam leti i onda mi je zgodno kad idem negde, izlazim napolje, ono na kratko ili na dugo, sve jedno, nije bitno, zgodno mi da ono odmah imam tu i kao ono na dohvat ruke, hoću ovo da je vamo, stavim tašnu i šta ja znam. Znači da su mi u nekoj futroli ili negde, ne znam, ja ne bi mi bilo toliko zgodno, tako da ovdje lepo imam pregled. Inače, znači, moram da kažem, ovo mi je jedan od najomiljenijih od Avona. Ovaj je fantastičan, obožavam ga. Obožavam ovaj, obožavam ovaj, obožavam ove tamne. U stvari, sve obožavam. Uglavnom, to je to, znači, lip glossovi su tu. Ovo je isto ostatak parfema. Ovaj je, mislim da se zove Trisel i ovo mi je jedan od omiljenih, znači, parfema iz Avona. Obožavam ga, obožavam, takve mirise, ženstven, nežan, predivan je. Ovo su dve toaletne vodice, koje su onako letnje, šta ja znam, tako da sam tu stavila dohvat ruke. Ovdje uvijek držim moje cvikere. Ono iza je, ovo je neki lik uradio Ivanu krok i neki crtež i tako mi je to simpa, znači to pre nekako, nisam ni znala da imam, nego Ivan spremao neke svoje stvari i kao ja vidi ovo, teo da baće, rekao ne, sad ću da izvedi tamo pogledati. Dobro je skroz. Ivan kako prodaje minđuše. To totalno je dobro, ekstra. Za one koji gledaju prvi put moje videe, znači ja i Ivan smo godinama zarađivali, tako što smo pravili ninđuše i prodavali, tako da je to odatle. Moje cvikere, znači tu uvek mi stoje ovde, inače zaboravim na njih. Da, ovo su dve senke koje sam, to sam izdvojila za sestru, da joj dam, pošto meni ne odgovaraju, tako da to ide dalje. Sad, ovo je moj drevni globus, znači koji mi donosi sreću, obožavam ga, on uvijek stoji tu. Ovo je znači moj mali oltar mojih lakova. Evo na brzaka ćemo lako da prođemo. Nijansice. Nezgrapno sam ih složila na ove kutije, trenutno nemam bolju varijantu, ali to je to. Eto, otprilike sad ste mogli da skontate kako izgleda ovaj moj space, moj oltar, gde ja tako čuvam moje male stvarčice koje me zabavljaju. I to je to. Prva stvar koju ću vam pokažem, znači to je da sam kupila ovaj jedan mali nesester koji mi se jako svidio, ali ne znam sad da li možete da skontate, znači sad ću vam pokazati na suncu kako izgleda. Evo da vidite kako se sjaji, znači fantastično. I kako sam ja sad mogla da odolim tako nečemu, znači nema šanse. To sam kupila u Norku za 200 dinara, znači preslatko malo. Piše ovde Forever 21. Ne znam šta ću tu još da držim, ali eto, to sam uzela. Dalje. Da, ovo je nešto što sam da pokažem već dugo vremena, ali nikako znači da snimim video sa ovim shopping haulom. Znači, ovo je tašna, prelepa tašna. Pogledajte ovu tašnu. Pogledajte ovu lepotu, znači. Ovo sam dobila od moje divne Avon dame Aleksandre. Znači imam link, uvijek ostavljam u Avon videima, znači ko je zainteresovan za Avon proizvode, da se javi njoj. Znači ovo sam dobila od nje na poklon. Ovo je novčanik. Evo ovako to izgleda, to je u stvari dosta široka, samo što nisam imala priliku da nosim. Evo ovako izgleda, znači unutra. Možete da vidite. Znači ima ona tu svoju neku širinu, samo nije još ono iznošena. Totalno elegantna, nazad ima ovaj džepić. Napred ima ovu elegantnu mašnicu. Totalno je ono girly i preslatka, jako mi se sviđa. Znači to sam dobila od nje, hvala je puno na tome. Dalje, od mog dragog sam dobila majčicu iz Terranove. Ne znam koliko će se sad vidjeti, ovo je neon, znači brespa boja. Interesantno je što nazad ima ovaj kao V izrez, znači ovo ide nazad, a napred je normalno onako i nije veliki izrez, znači samo se dovde otprilike ovako je. I fora je u tome što ima kao neki mini šlic sa strane i zadnja strana je malo duža. Jako je, ovaj materijal je ultra prijedan. Onako kao interesantan, kao da je providan, kao da ima neke, ne znam, čudanje onako. Ne znam kako bi to nazvao. To sam dobila od mog dragog. Dalje, ovo sam također dobila od mog dragog. To je neki dan. Sam imala užasnu temperaturu. Da mi je kupio da me malo razvedri. A to je China Glaze, ovaj base coat. Da vidim malo da ga... Ajmo. Evo ga. Znači ovako izgleda. I probala sam ga već, naravno. Ko će izdržati, super je, baš sam onako zadovoljna, stvarno je thick i onako gust, ali naravno ne previše. Tako da to sam dobila kao poklončić. Dalje, ovo je nešto što sam kupila sama sebi. Ovo je, u stvari ne znam da li sam vam ovo pokazala, mislim da nisam. Ovo je u stvari haljina koja ima fantastični print koji me je oduševio. Znači otprilike ovako ide. Ovo ide znači na grudi i onda ova drndumulja ide, znači ono kao to vežeš, jel? ovako, a ovo ide na grudi. E sad, fora u tome što ja ovo neću da nosim kao haljinu, jer se meni ne sviđa, ja ne volim takve haljine. Ja ću ovo da nosim kao suknju. To sam ja unaprijed isplanirala tamo kad sam probala. Zato što ovaj pojas, u stvari da tako kažem, kada se nosi kao suknja, znači guza izgleda fantastično i mnogo se bolje vidi ovaj print koji mi se u stvari najviše sviđa nego kad je haljina. Tako da ne znam šta ću s ovim, ovo ću vjerojatno vezati onako nešto ili šta ja znam u tom fazonu, ali ova ljubičasta ja to znači nisam mogla da odolim kad sam videla. To sam kupila u Norfu i kupila sam ovaj bodysuit, playsuit, ne znam ja kako se to kaže, koji je presladak, znači na ove tufnice ima dugumiće do pupka i onda idu znači pantalone sa sve slatkim džepovima, preslatko je i na nogavicama ima ove, ovo kao malo suženo, preslatko je, preslatko, znači ovaj materijal je totalno onako lagan i ono. Ovo recimo, ovo sa crvenim sandalama ili sa crvenim karminom, fantastično ide, fantastično. Mada sam nosila i na moju narančastu tašnu, isto ide super iška, ali na crveno ide najbolje. E, dalje, ovo je specijalno nešto, ovo nisam kupila, sve ovo sam dobila još pre 150.000 godina. Što kad dobiješ nešto i treba da prepriš, to tako stoji, ono i stoji. I konačno sam uhvatila Leci koja mi je sašila suknju. Ovo su bile kao neke pantalone. Znate one pantalone što su bile u 2000-ima, ono, popularne, onako što su kao, vezuju se sa strane pa se preklope između nogu, a sa strane imaš kao šlic. Bilo je to onim indijskim šopovima. E, to su te pantalone, samo što naravno to je vrlo komplikovano za nositi i ne sviđa mi se. Tako da sam ja zamolila Leci i ona meni napravila suknju, znači najobičniju suknju. Ali ono što me fascinira je ovaj fantastični print, jao kako mi se sviđa. I rekla sam joj ovdje sa strane da mi ostavi ovaj split, ovaj izraz koji je onako kulturan sasvim. Tako da ću to sada furam cijelo leto, ovu suknju obožavam, a ova boja, obožavam ljubičasta je malo miljena. Dalje. Kupila sam, išla sam u Intersport da nađem sebi jedan dobar sportski grudnjak i našla sam za 4.500 bone ovaj Nike grudnjak koji je fantastičan. Znači ovakvu podršku nikad u životu nisam osjetila, znači ovo je toliko dobro urađeno, toliko dobro skrojeno, ovaj materijal. To je skroz onako debelo, onako čvrsto, ova gumetina je fantastična, znači nema, dok trčiš nema, ništa ne leti, ništa ne boli, jako je dobro urađen. Evo ovdje baš piše, nemam pojma nešto, Nike Woman, nemam pojma nija, Nike Pro, to piše. Samo što je jedna stvar, a to je da ja ne podnosim sintetiku pa ću morati da ovdje opšim ovako jedan pamučni sloj, što nije nikakav problem. Bitno mi je da sam našla grudnjak, znači koji stvarno ima, koji dobro stegne i ono da mi ništa ne boli, tako da sam presrećna. I sviđa mi se i ove šare, baš je veselo. Totalno cool. To sam kupila. Dalje. Ovo sam znači htjela da vam pokažem. Ovo sam dobila od svog muža kao iznenađenje. Znači, ovo je bilo... Ovo me čekalo ispred vrata, znači ja sam... Neko kuća kao, ajde. I ono ništa, ja otvorim vrata i ono ispred stoje velika kesa sa ovim divnim sandalama. Znači, ček prvo da pokažem kuću, ne znam da ste skontali kako je slatka. Preslatka je. Nestaje mi baterije, moram požuriti. A ovako izgledaju sandalice. Pogledajte kako su slatke. Preslatke! preslatke, fantastično stoje, onako na prstići, ne znam, crveni lak ili tako nešto, jako se dobro slaže. Sviđa mi se to što su jako udobne, znači uopšte nisu onako napucane na platformu i to da se polomiš, nego su baš onako ženstvene i može u njima normalno se hoda. Ono što mi se jako sviđa jeste ovaj materijal, ne znam da li možete to da vidite na kameri, ali kao neki hologram nešto, nemam pojma, baš je interesantno i ovi, znači, kamenčići su za mene neodoljivi. Tako da to su moje letnje sandalice. Sam jako srećna. To i, da, i na kraju sam htjela samo da vam pokažem, pošto su pitale neke devojke kada će Avon paket, evo ga Avon paketić, znači nisam se nešto pretrgala ovaj put, ali to je moj mali goodie bag. To ću da vam pokažem iz drugog ugla. Evo ga. Znači, ovo je sve što sam pazarila iz Avona. Pazarila sam, znači, 3 laka. Ova nijansa se zove Turkish Pop. Izgleda ovako. Imam već jednu takvu, sad ću da vam pokažem, samo malo, isto je speed dry, samo malo tamnija. Evo ga. Znači ovo je baš onako svetlo tirkizno, ovo ide više na plavo, ali ne znam koliko se ovdje vidi, ali dosta su slične. Znači ovo je ta jedna nijansa, to sam uzela. Dalje, uzela sam ovu nijansu koja se zove Purely Peach, koja je fantastična, izgleda kao nude, znači totalno onako kao kremasta, ali ne znam koliko možete da vidite, ima kao neki iridescent, onako kao boja kajsija, ne može da se vidi ovde, sjaj unutra koji ovu boju u stvari čini jako interesantno, znači ono kad pocrniš na leto, savršeno izgleda. I uzela sam još jednu, kaže Crystal Calm, ova nijansa me oduševila, znači ovo je nešto fantastično, ovo, ja obožavam ovakve nijanse. Sad ne znam koliko ćete moći to da skontate, ovo je kao neka bakarna, ali i više ide na metalik nego što ide na bakar boju, na brown, nego onako više je hladna, a opet ne znam, jako interesantna boja. Ne znam, možda se odavde bolje vide nijanse. To je to. Dalje, uzela sam 2 ova kreona za usne. Ovo je nijansa Not, ne znam, bolje da pročitam ovdje. Aha, Notice Me Nude. Evo ovako izgleda. Ima u sebi šljokice. I onako ide totalno na sedefasto, peach, krem, prava jedna letnja boja. Jako mi se sviđa. I ovo je baš ono kao možeš da retraktuješ natrag, znači da ga ono kad istrušiš zarežeš, da tako kažem. Ova druga nijansa je Ready For Me i ovo je malo tamnija nijansa, znači ovako izgleda, i ona isto ima u sebi šljokice, prava je. Ova formula je dosta suva, ali ne suva u smislu da će vam biti ono neke gromuljice i šta znači smetati, ali onako kažem to zato što je baš letnja, onako ništa se neće slivati, ni sporica, ono, ni zusne, nego je baš onako postojana za plažu, za ono, kupanje, odlična stvar, odlična stvar. Ako hoćeš da ti bude malo onako sjajnije, staviš lip gloss na nju i ono prava stvar. Znači, ove 2 nijanse, Ready For Me i Notice Me Nude. Uzela sam 2 olovke, Pink Cashmere je prva, 2 olovke za usne, evo ga, ovo je prva, ćemo odmah to da isprobamo, ovako izgleda, kao neka prljavo pink. Uzela sam, pošto nemam uopšte takvu nijansu, a treba mi znači za ove sad letnje ruževe, i uzela sam još jednu olovku. Ajmo, Ovo je Pink Buket, tako se zove. Ja, znači baterija mi gori totalno. I ovo je onako malo vatrenije pink. I to je to. Eto. Ovo je bio, znači, cijel moj haul. Nadam se da ste uživali i eto, to je to. Idem, gori mi baterija, znači. Svaki tren će se isključiti. Vidimo se uskoro čim mi bude malo bolje, a do tad ljubim vas puno. Ćao!